Uvek mi je bio deo života i ne mogu da se setim nekog vremena kad nisam probao da sviram nešto, a da to ne bude samo zabava jednog deteta i igranje, nego da to bude prava muzika. On je jako talentovan djak, jako puno je napredao dok je došao, zvori dok sam ga ja učio, jer prve dve godine je bio kod jednog drugog profesora i čim su se počeli sa radom, onda jako puno i jako brzo je napredao. Što se tiče, na primjer, sve više i više akorda je zna da svira, skale, te figure i te takve stvari, što bi sa pesama je mogao da odsvira i ja mislim da je jako talentovan što se tiče toga. Koji je omiljeni autor? Nemam omiljenog autora, jako puno muziku i jako puno žanrova muzike slušam, tako da uvek kad me neko pita ko mi je omiljeni autor, uvek im kažem da bolje da kažu neki autor pa da ja kažem da li ga slušam ili ne. Više smo se trudili da bi se što više akorda upoznalo, što više pesama, a uglavnom to je to što se tiče slavosti. A vrline? A vrline, na primjer, jako je motivisan i ja mislim to je jedna jaka vrlina što se tiče toga, jer može ovdje dođe u bilo koji muzičar, najbolji muzičar na svijetu, ali ako djak nije motivisan, onda to ne vredi ništa. I ja mislim i taj mu je jako jedna vrlina, znači da jako može, dobro može da drži tajma, još možemo da radimo na tome, ali te ritmičarske stvari su jako dobre što se tiče nemoli sviranja. Koji su budući planovi, koliko će muzika biti sastavni deo tvog budućeg života? Pa mislim da najveći deo mog života će biti muzika. Jako volim muziku i ne mogu bez toga nikad. I ja vidim sebe za par godina na većim binama i da sviram sa nekim bendom, jer to mi je omiljena stvar. Kornelija je sa prošlogodišnjeg takmičenja Dani umetnosti učenika Panonske Nizije i KMV takmičenja u Mađarskoj doneo istaknutu zlatnu nagradu, osvojenu nastupom sa školskim bendom. A trenutno, kako kaže, veoma ozbiljno radi sa svojim bendom. Za sada nastupaju samo na koncertima jer još nemaju dovoljno širok repertoar. Ali u buduće hoćemo i svadbe i baleve i sve te stvari da sviramo kao da je neki party band.